Slušajte S, narode moj, dobar dan. Hoćemo jedan hit dana by ministar Dačić. Oj, oraje, oraje, ustaj mala, oraje. Reforme, otkazi, nove odluke, sve se to desilo na sednici vlade Srbije u Nišu i kad je tačka turena, što bi rekli južnjaci, i kad su ministri pošli kući, onda veselje, jel tako? Opa! Ajde bre žene, šta je ovo za? Naravno da je ministar Dačić bio najveseliji, ipak je čovek južnjak. Mnogo ga uspomena veže za Niš, pa ga ponela atmosfera, pa kad su krenule pesme. Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine, mogu samo da nas mrze, oni što nas ne vole. I kapiram da je ovo bio zaključak nakon sednice, gde su doneli odluku da srpsko-rusko prijateljstvo niko ne sme da ugrozi. Kakajen, kakajen, kabajen, samo ja, grabajen, kabajen, kabajen. Ja ne znam kako su se rastali sa gradonačelnikom Niša, ali mislim da su mogli zagrljeni nešto da otpevaju. Mada posle svega ja imam samo jedno pitanje za gospodina Dačića. Kako bez ove pesme da prođe žurka u autobusu? Kako? Niška banja, topla voda, za mangupe život zgoda. Pa kako bez himne Niša? Kako, gospodine Dačiću, kako je to moguće? Ali dobro, ja ipak kapiram da ministar ima svoju himnu. Najvažnije je da su se ljudi lepo proveli, da je u busu bilo veselo, da se pevalo, selfie jedan za drugi, nikom nije bilo muka, nije niko morao napred kod vozača, nije bilo pauze da se protegne noge, da se idu u WC, sve je prošlo baš kako treba, kusim u drvo. Vučić ih je sve matirao, mislim na šah koji se igrao, nisam čula premijera da peva do duše, ali dobro, ko peva zlo ne misli, tako da dok je nama leba i igara, svi ćemo u glas. Ne može nama niko ništa, jači smo od sudbine.